Večeras u Srbiji pada sneg. veje sneg. Serbonika. Sneg na dečjem igralištu, sve je belo. Kad napada sneg i nema tragova, to se zove sneg celac. Sneg celac. A jedan delić snega zove se pahulja, snežna pahulja ili pahuljica. Kada se deca igraju na snegu, Viko, hoćeš da mi asistiraš? Ajde napravi jednu grudvu. Kada se deca igraju na snegu, ona naprave grudvu. Ovo je jedna grudva snega. Grudva snega. I onda se grudvaju. Kada bacaju grudve jedni na druge, grudvaju se. Kada imamo sanke, to je jedna igračka na koju dete može da sedne i onda se sanka, spušta se niz brdo, sanka se. Mi idemo na sankanje u jedan park gdje imamo brdo, a ovdje nemamo brdo i ne možemo da se sankamo, ali nemamo ni sanke. Kada idemo na planinu, onda koristimo skije da se skijamo. Deca se skijaju, ljudi se skijaju na planini i koriste skije. Što još možemo da radimo na snegu? Skijamo se, sankamo se, grudvamo se, pravimo Sneška Belića, obično kad napada sneg, a neki ljudi prave iglo od snega. Serbonika.